Slušali smo naše sugrađane i radili za njih. Kao penzionerka mogla bih samo da pohvalim sve mere i aktivnosti i opštine i države i grada prema penzionerima. Sa ovim povećanjem zadnjim penzije je zaista fenomenalna stvar za penzionere. Mnogo znači. Ovde smo se doselili 2022. godine. Znači, uopšte nisam verovala, mislila sam da je to san. To je baš za zahvalnost. To je retkost. Znači, opet kažem da se zahvalim gradu Beogradu. Deca koja se trenutno bave i koja žele da se bave bilo kojim sportom, ovo će biti velika stvar za njih. Ove godine dobili smo i besplatne udžbenike. Ovi programi ne samo što su mene kao samohranu majku, što su mi olakšali prosto finansijski budžet, nego što su nam stvorili te neke uspomene koje nemaju cenu. Poslednjih godina naša opština izgradila je 3 nova doma kulture. Više nećemo morati da idemo do grada da bismo odgledali pozorišnu predstavu ili film u bioskopu. Ima puno ovih mobilijara, ima puno prostora za sedenje, za bake, deke i za roditelje. Deca uživaju, ovde je po ceo dan najlepši zvuk na svetu, a to je dečiji smeh i dečja graja, tako da je stvarno predivno. Male pobede danas, za bolji Beograd sutra. Aleksandar Vučić. Beograd sutra. Budućnost u tvojim rukama.